U Kragujevcu je snimljen novi spot kultne kragujevačke grupe Dark Shines za aktualni album Predaj se za pesmu Usne od somata. A, znaš šta, meni je malo naporno pošto sam slabo spavala noćas, ali lepo je, svakako lepo je raditi ovako nešto. Ja uživam u tome, uživam u stvari u onome što radim, tako da nije toliko teško sve u svemu. Plus, minus, oduzmi saber i to je to. Lepo je. Spot režira, radi ko? Bovanski i deo naše standardne ekipe, ono što smo pričali kod tebe u prethodnoj emisiji, naša mala porodična firma, Rally ekipa, tako da to je otprilike ta neka. To, prostor gde se snima spot je? Ovo je nekada bio u moje vreme. Kafić Oblomov sada se zove Bazar i on se nalazi preko puta Kragujevačkog doma omladine. Kad možda dočekamo spot? Ćemo ga vidjeti? Veruj mi da ne znam, tim informacijama uopšte ne raspolažem, to zna verovatno Bože. Svakako, rado ćemo ga pustiti na našoj televiziji. Hvala vam. Spot je režirao proslavljeni Slobodan Milivojević Bobanski, a važno napomenuti da im ovo nije prva saradnja. Radili smo, ja mislim, 2012. Šta je to bilo sa nama, i to je bio spot baš onako lepo primljen od strane publike. I sad, evo, pričali smo, ja živim van Srbije, videli smo se, pričali smo, ajde da radimo nešto, ljudi, znači prošlo je skoro 10 godina. I eto, došli smo na ideju da snimamo ovaj spot ovde u ovom kafiću, koji u stvari kao neka kuća, i eto, mislim, bit će neka fina pričica, i naravno bit će dobar spot, kao i uvijek. Verujemo u to. Kako se razvijate sa momcima i sa Dušicom? Odlično su, imaju super energiju, iako imaju ukupno puno godina, ali ima tu još energije, one rockerske prave.